Vazdušno-kosmičke snage izvele su tokom noći grupni udar iz vazduha visoko preciznim oružjem i bespilotnim letelicama na elektroenergetske objekte, pogone za proizvodnju gasa i mesta gde se sklapaju i testiraju pomorski dronovi, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane, a prenos serija novosti. Dodaje se da je kao rezultat napada dezorganizovan rad industrijskih preduzeća koja proizvode i popravljaju oružje, vojnu opremu i municiju, kao i da je uništena vojna oprema i oružje strane proizvodnje koje su Ukrajini isporučile zemlje NATO-a. Gradonačelnik Harkova Igor Terehov je saopštio da su sve trafostanice kao i termoelektrana uništeni u tom gradu. Nema odgovora na pitanje koliko će trajati remont ekipe Rade, ali je šteta velika, sve trafostanice su uništene, termoelektrana je uništena, rekao je Terehov. Ranije je bilo saopšteno da manje od pola grada ima struju. Rusija je nedavno još jednom intenzivirala svoje napade na ključnu infrastrukturu Ukrajine, lansirajući preko 150 raketa i dronova na ukrajinske gradove i ključnu infrastrukturu u jednom od najvećih napada na električnu mrežu u zemlji. Inače, Ukrajina je naglo povećala uvoz električne energije i zaustavila izvoz nakon serije raketnih i napada dronovima na energetski sistem zemlje, saopštilo je Ministarstvo energetike, prenose agencije i BDV2.